Ja se sjećam kad... Jesi bio lud? Čekaj, čekaj, bio Libave. Kako to iz tvoje glave? Libave je da, lud na to... terenu, ali ne, nije van terena. A, okej, okej. Znaš, na terenu je... Mara je jedan jedini, pretpostavljam. Mara je odgovara na terenu. Ja se sjećam kad smo bili u Planetu, ja se sjećaš kad je bilo ono hrvanje u, u blatu. 95. I on ide, poslije, išli smo svi skupa tamo. Bila proslava u Domagoju prvo. Domagoj. Ja sam bukao ko ženska. Da. Bila je fora, šta će biti ovo, ono da ne bude dosta, ja sam bukao ko žensko. I došao ono. Mislim, nemam sklonosti, ali možda ni ne. Da. Ne bi tu si pravo versi da se ne lovi. Da. Ti si ispred vremena svog. Da sad ne vrijeđam, izgledao sam kao jedna bivša ministrica, tako su mi rekli. S obzirom kulture. Ali nećemo sad da to vremenima, da ne bi tužbu popio. Uglavnom, imao sam periku i, ovaj, i došao sam. I oni su me, nikome nije prepoznao. Njih, ono, imao sam, ženski sam bio obučen i Mark dolazi, ja njemu, e, Bog, Mark, on me gleda, e, Bobo, ko, čija ovo žena, odvratna je žena, čija ovo žena, ovo nisam vidio, ovo sve zgodne bilo, ovo nisam nikad vidio, Mara su ti. I kako je to nevjerojatno, mi slavimo u Domagoju feštu i idemo van, i di se ide, ide se u Planetu, Sesvete, tad je bilo to. I mi dođemo u Planet, znači mi smo mrtvi već, mi smo gotovi. A ti dalje to imaš? Ja imam dalje na sebi, ulazimo sve smijeh. I u Planetu organizirana borba ženski u blatu. U blatu. Da. Blato, ali niste znali? Nemamo pojma, jebate. Mi ulazimo unutra i borba ženski u blatu. Hrvanje ono. Hrvanje u blatu. I sad imaju ona ilovača, znaš ono? Ona. Da, ilovača, da. Blato ono, da. I to je zatvoreno s onim, znaš, onim najlonom. Ko u onom, u berbi, ona, najlon, ona, znaš onaj. I to špricaj, da me špricaj po ljudima, da. To je sve zatvoreno. Ja mislim da je Zuhra vodio to. U jednom trenutku one se tuku finale i prije finala da li ima neko izazivač iz publike. I jasno, ulazi Mara iz Kroacije. Kako se zoveš? Zovem se Mara i on gleda, ja imam periku, ja se, ali njemu nije jasno. I on gleda i ono, provali on kao Mara iz Kroacije, ajde kao uđi. A ja sam već ono, ja sad na ono, na sve četiri strane, ono, znaš, Karate Kid, ono, fore, ovo, a ženska, pa nećemo, 100 kila, ovako spremna, napucana i to. I ovi umiru od smijeha, znači gotovo je, ono, uzmeš, a uzmeš, znači ono, gotovo, ono, gleda ovoga šta radi. I onda, znak, i ja rekao, sad ću malo lagano nešto na nju. I ona uđe ispod mene, uđe ženska, primi me i okreni me preko glave i baci me ono, ko, ono, ko vreću je. I ja padnem, ono, tušira me, ženska me tuži, istušira je. I ja ono, počnem tapkat, normalno, i to je bio smije, to je bilo ono spektakl, to je neviđeno bilo ono. Onda smo svi ušli unutra. Da, onda svi u blato. Ja znam sad, da sam bio ono, skroz. I sad, apropo te priče, naš veliki prijatelj Miro Katić je bio, imao ključ od tvog stana. Šuti! I idemo... Ovo nikad niste čuli, nećete čuti nikad. Samo vozi, samo vozi. Šuti, samo šuti, šuti. I u stan, i on je, kak je bio prljav, tak je skinuo hlače sve i napunio je vodom da se to opere, normalno, u kadi, jel tako bilo? Međutim, ti si odšao za Australiju. Ja sam drugi dan igrao za reprezentaciju, mora sam ići za Australiju. On je odšao za Australiju. I to se, ostalo u kadi, se zbetoniralo. Kajovača se zbetonirala sa tim trapericama. I ne ide to više, mora doći. Prav, skilticom i ovo. Marka zabetonirala ovo u kadu. Pa to su bile priče. Pa ne, to nisi nikad vidio. Da, Miro. Je li je bilo? Miro došao zbetonirana kada. I ja, to smo se smijali, ne? To su bile, da, fešte su bile, bili smo ludi, da, bilo je super. Thank you.